kad dolaze iza fasadu završi. Bili su, kaže, jutros mokri zidovi, ja ne vidim mokre zidove. A ko je to rekao da je bio? Moler. A bio u moj uvre. Te kad bio, došao u 6. Ali ja ne mogu da shvatim zašto ljudi lažu za te gluposti. Druže, provalit ćete svako, brate, jesi realan, druže. Samo su ljudi mnogo pristojni, neće ti kažu da ste provalili, brate. Pogledaj. Nije htjela dio uopšte. Evo sad je otići našpi 2 kapi gore izaći. Ma ovdje, znaš koliko se vidi, ne znam da li može na kameri, ali ja bukvalno vidim da se penje ceo, brate. A sad ti odavde ide kontra. A? Sad ti odavde ide kontra. Dobro je to kondom. Šta je dobro vidio ovdje? Sve sam se. Nemoj me. Je rekao Jokić kad stigne skela, dobro ajde, stigla je u petak realno. Ne možeš sad reći ajde, subota je padala kiša, ne mogu da kažem, mora bude realan. Padala je kiša, ne može ni da stavlja vertikale, ne može ništa. Znači ne treba kapiraš sad priča. Da, nije do njega, ali tako se potrefilo da organizacija kako je trebalo nije ispalo tako. A i nikad ne ispadne. Ma da, nikad ne prvi put. I to je normalno, razumije? Ništa, ja to ne kažem da to nije normalno. I da to nije, svako majstor ima svoje obaveze, brate, trči tamo, radi, razumije, znaš, ono sad ga ti zovneš danas, dođe mi sutra. Nije to realno, brate, da ti dođe neko sutra. Kapiraš šta ti kažem? Ja da samo radim ovo oko kuće, pa joj, druže, Ja bi leteo. Znaš ti lud, pa ja ne bi ni o čemu drugom razmišljao, ja bi se to sprdo cijel dan. Se ozbiljno. Šta ovo, druže, da organizuješ je laganica, brate. Ne bi ništa falilo od materijala i tako dalje. Desi vuče, desi ja te sad tek vidim, brate, spustio si ti meni rukom, ja tebe nisam vidio uopšte. Znaš, sam ušao u neki element, pričam nešto, ne znam ni šta pričam. Džabe si došao, nisam stigao ti ja, ima ne veze. Jel dolaze ovi? Ne dolaze, brate. Zato što nije ovaj uradio cijeli, brate. Još šta da ti pišem, neko ajdeš sad kad će mi... Ma nema veze, još bolje što si došao, napravit ćemo mi nešto. Zvao sam ja kako se zove vodoinstalatera i rekao mu da dođe, treba da se to stavi, da ovi stavljaju plafon i da je gotova skela da može da stavlja vertikale. Međutim, kad sam ga zvao sam ga u četvrtak, petak kad je stavljena skela, razumiješ. A padala kiša i ovo nemaš očekivati, neko dođe odmah, razumiješ. A kad dolaze iza fasadu završi? Bili su, kaže, jutros, ali ne verujem da su bili, mislim da laže. Bili su, kaže, jutros mokri zidovi, ja ne vidim mokre zidove. A ko je to rekao da je bio? Moler. A bio A de kad bio, došao u 6. Važi, druže. Kad ste ti došli, koliko sati? Mi? Da. 20 do 8. Pa da. Je li bio Moler ovdje? Nije nikog bilo. Pa normalno. Mače, došlo kad smo i mi došli. A? I Mače. Pa odmah dolazi čim čuje kola. Ali ja ne mogu da shvatim zašto ljudi lažu za te gluposti. Druže, provalit ćete svako, brate, jesi realan, druže. Samo su ljudi mnogo pristojni, neće ti kažu da ste provalili, brate. Nije se možda naći. Ja, naći treba da radi. Ko, Molera? Da. Molera ima ko hoćeš, druže. Bilo možda naći, brate. Ajoj, druže, meni se javljalo njih milion, ja mogu naći Molera gdje hoćeš. Ja o tome ne razmišljam uopšte. Evo, naći ti koja Molera, brate. Ja sam imao problem za Alu Bond, za ovo, razumiješ? Ja ti kažem, za Alu Bond je, brate, bilo 20 ljudi. Ja se ne 20 ljudi. I svi dođu, vide posao, druže, i kao, znaš, poslaćemo ovo, ono. Pa ono kad sam objavio na story, dobio sam mailova, pa sada te lažem, druže, jedno 10. Ajde, da ne preteram, ne znam tačno. Ja sam tih istih 10 poslao projekte, nikad ponude dobio nisam. Ništa, ne ono ponude, nego ajde da dođi da vidi, ništa, jednostavno, sada sam preuzeo projekt, to je to. Da bude samo da se javio. Jeste, još sad znaš šta uradim namjerno? Što oni ne znaju, što se oni ne mogu u svojoj glavi da procesuiraju. Ja mu pošaljem, ja stavim projekat u Google dokument. I kažem za dozvolu mora da mi traži da bi mogao da otvori. Pola njih nije nikad otvorilo, druže. Jer me razumeš šta ti kaže? Jer ja znam kad on hoće da vidi projekat, to mora... Hoće tebe mora da cima. Jeste, moram pošalje mail, nisi mi pustio dozvolu, znaš, to, kao, razumeš? A ja to namjerno uradio da vidim ko će da otvori, druže. Kapiraš? Znači, pola njih nije otvorilo, bitno je se on javio, razumeš? Ono što smo pričali malo prije.
Ne kapiram, znaš, uopšte, znaš, nema smisla. Pa bio mi ovo komšija moj, brate, došao i gore njemu se sviđa ovaj kao venac, taj što smo smislili, kao i profil. I ovo, brate, ja ću tebi da napravim kao taj, pa snimao je Toša kad je bio. Snimao sam, njega sam snimao. Ja ću, brate, kaže da napravim ti taj i profil, da ti donesem da probam, vidimo kako stoji, da ovo. Ja kažem, dobro, brate, napravi. Kada možeš da napraviš? Pa napravit ću kraja nedjelje. Rekao, dobro, napravim kad god hoćeš, može sutra. Još traje ta nedelja, jel? Koliko prošlo? 3 nedjelje sigurno. Da. Eto. Ja moram pričam šta je juče bilo. Zove mene tetka moja, brate, hoće da dođe u nedjelju kao za rođendan mi donese poklon, nemam pojma, i da vidi kuću, razumeš. I ja kažem, ajte, oni prodaju sir dole kozi na Novom Beogradu, znaš. I ona, brate, dole bila na pijaci, završili s pijacom i zove, evo, mi smo završili 12 sati. Ja oporanio, brate, juče da pišem skripte za story, za ove reelse. I zove ona, ajde doćemo, kaže, krećemo za 15 minuta, rekao, okej. Ja kažem ženi, rekao, ajmo odmah, rekao, dok oni krenu, mi da dođemo tamo, bolje mi njih da čekamo nego ona, ja ne volim niko da me čeka. I došli mi tu, ja zovem nju i kažem, rekao, ajde čekam te ja, znači prođite iskretanje za Nove Banovce i produžite naprijed, ja vas čekam na sljedećem isključenju. Kaže, dobro, gdje ste sad? Kaže, evo na autoputu, uključila se ja navigaciju, ništa se ti ne skiraj. Dobro. I druže, sedimo mi u kolima, čekamo. Sedimo u kolima, čekamo i čekamo i čekamo. Nema njih, brate. Ja zovem teste, kaže, ne znam, kaže, šta je ovo, kaže, mi smo prošli skretanje za Šabac, za Rumu, za Sremsku Mitrovicu i kaže, evo piše Kuzmin, kaže. Preko, jesi ti normalan, šta ti piše na navigaciji dole u levom uglu? Piše, kaže, 110 km. A druže, evo, koje subotice išli tam za Zagreb, brate, onaj put, razumiješ, drugi autoput, brate. Druže, oni su 100 km omašili, brate, nisu skontali. Ona pustila navigaciju, valjda oni čekaju da navigacija kaže skrenite levo ili skrenite desno, znaš. I drnda TikTok, razumiješ, i sedi tu, razumiješ. A teča se zableši, bole ga znaš, šta ga briga, vozi, bole ga ili gledao zakon. I oni su tako vozili sat vremena, brate. Ja sam posto toga čekao kad smo se čuli, ja rekao, okrećite se, sat vremena i čekao, brate. Gospodine, za kameru, da objasnite šta se radi. Pa on sad treba da popuni ove rupe sa izolacijom ovdje, da zaštiti cijevi ovdje, da izoluje ovaj deo. I to je to, da skroz nastrešnicu u krug. Aha, sa čime se izoluje to? Pa stirodur ili vuna, mater, možda ne bi bilo loše ove velike površine roka i s vunom, brate. Znaš. Neće tu dospeti voda, šta? Pa neće tu dospeti, ali sad neće valjda kiša, ne znam, nisu javili. Možemo i stirodur, svejedno je, šta? Pa nemam toliko stirodura. To razmišljam, a vune imam svakako i viška. Znaš, možeš i ovu mekšu vunu, što je ova njihova za ventilisanu fasadu, nje ima viška. I sam putpene naduvaš tam malo, staviš vunu i vozdra, ništa specijalno. Ne može da prođe. A nije ovako na kan? Ne može, isti je. Pusti, baci opust. Isti. A šta ti misliš, brate, da mi ovo... čekaj, stani, Srbine. Stani. Šta ja ne volim, ja volim da koristim mozak više nego snagu, brate. To znaš kako možemo, preko onih šelni ostali su tamo. Preko ovog. Da ih zakačimo, ali ne mogu ja onda dizalcu da zakačim za nju zato što ima kosine ove, kapiraš? A za ovo? Da, ali dizalca je duža. Vidiš, ovo ti je nosač. Ovo si ti šraf. Ti sad moraš ovo ovdje, vidiš. To mi je jasno. Ali mora na cijev, viš koliko imaš prostora ovdje odavde do ovdje, a onda nema dovoljno. Kapiraš što ti kažem? Znaš, treba nam obična cijev, a ne znam, to su oni ostavili negdje. Obična cijev od obične skele, kapiraš što ti kažem? Evo ga. Sad sam ga uhvatio. Moram ravnometno. Znam. A si ravnometno. Mnogo je jako. Ima se podešavaš, A znaš šta sad da te obavestim, da sam mnogo talentovan i ja i ti. Okrenuli smo kontraski.
Što želi za batine sve. A dobro, ima i na drugu stranu, šta, brate? Bitno da mi je ova sajla. Znam. Sajlu možda izvučiš da... Ništa, ajde, idi gore, nosio. Vrati čovjeku. A, smo stručnjaci, znaš. A kako se to vidi kad se završi? Nikako mi nije svoje. Kako se ne vidi prije, brate? To mi ne ide u glavu. I sve. Idi ti gore, idi ti gore. Idem. Aj sad. Može. Pusti sad, pusti. Neće nam sad nigdje. Samo treba... Dotegnemo te šapu za svojeg... Pa moramo dok teći, ne može ovako. Ovo ti je samo da drži dok ne dotegnemo, ali nemamo ključ. Nije, ovo ti je 22. 22. Treba da je 22. Se ovo samo slači ili ima? Samo iščupaj. To kažem ja da ide tako, ja znam da ide tako, nego nije moje, znaš što je problem. Nego nas dvojica. Šta dišeš, teško nešto. Dižemo bunu. Aj, treba će i tebi. Čekaj, Jedno zatezanje, na to puštanje ste. Sad malo prije sam popustio. Čekaj. Nema ko da držiš, šta će? Hoćemo gore. Hoćemo gore da je dignemo. Hoćemo. Drži ovo, drži ovo, drži ovo. Ali ide. Imaš rukavice, brate? Kako? Imaš rukavice? Ne treba. Nemoj me. Ne treba manje. Vidi, brate, situacija je sljedeća. Jokić treba sad završiti ove dole vodovodne instalacije. Sutra će doći momci da postavljaju plafon od lamperije. Jer jasno to. Jasno. Ono što smo farbali, tačnije vi. Da, bravo. Sljedeća situacija je da nam treba... Moram sad uzeti metar da izmerim koliko mi treba profila za tu lamperiju. To nisam pripremio, moram da poručim. Sljedeća situacija je da ovi momci rade alubond okolo, pripremaju konstrukciju. Ovog vuka našeg sam postavio gore da ovo je nastrešnica, da nam zagura sve ovu vunu lepo, polako, da napuni sve lepo, da bude izolacija dobra. Sutra treba dođe isto električar, da nam poveže najvjerovatnije orman sa ovim i da nam donese atest demo u Inđiju, da potpišemo ugovor za struju, da nam puste struju zvanično, građevinsku. Onda treba da dođe još samo moment, treba dođu moleri, onu fasadu tamo što ima njihov deo da odrade, da polepe tamo gdje će kamen. Ovi moji kamenjari, to su moji ljudi, ne naplaćuju mi ništa, neću da ih stiskam, rekao sam kad imaju vremena nek dođu, nek lepe, to mi nije sad prioritet, kako ti kažem. Znaš, ja mogu sve da završim, kamen dostane na samom kraju, nije bitno, razumeš? I zato neću ni da ih stiskam, aj dođite, aj nema potrebe, pravimo gužvu ovdje bez veze, razumeš? Ovi ljudi rade i to je to. Došli su iz duala, tamo postavljaju, ko još treba da nam dođe, samo da se saberem, to je to. Nema više niko. Pogledaj. Nije htjela dio uopšte. Evo sad je otići našpi 2 kapi gore izaći. Pa to sam ja rekao. Evo imaš ovdje vodu, brat, ima flaštica. Ali znaš šta je pitanje? Pitanje je da li će izaći da nismo sad do gore podigli. Na drugom mjestu, kapiraš? A mislim da nismo. Ide li? Ide. Jeste kapu. Pa da. Čekaj, znaš kako možemo? Nema šta, kako možemo, odi. Ovo se odvrne. Držim ceć. I stavi se duže ceć. Da. A mora i ovo se odvrne, a ovo sad odvrnuti jer odiš mečku. Može? Ide. Donesi brusilicu i tamo... Iščupaj ti nju pa ćemo da sečemo dušu. A gdje ti je sad nemamo ni jednog tipla, jesi sve potrošio? Da. Super. Šta je fora? On je ovdje bre, nagurao je naboje u ovu, razumeš? Ovo je uradio, razumeš? Najjače, brate. A ja ti kažem. Evo je rupa, brate. A šta je rupa, ba ja ti probaj gurni. Evo ti ovdje, vidiš. I ništa. Ma jok. Čekaj, stani malo. Druže, nema rupe, više. A ja ti kažem. A znaš da se klatila, sam ti rekao da se ovo jedina klati, prvi ovaj drugi. Što drugi ne klati. Sad se upasi.
fin. Ali znaš šta je fazon? Što mi još nismo testirali onu drugu. Ono tamo što je radio. Da. Ali dobro, ona mi djeluje da ima pad, ona mi djeluje da je dobra. Nije dobra. Nije ni ova, bre. Nije ni ova dobra. Ova je viša ovdje na sredini, a ovdje je niža. Ovdje je niža, a ovdje je viša. Šta se danas dešava? Ko je sve danas došao? Nema šta, došli su danas za fasadu ovu moleri Dobro. i došli su ovi za Lubond i došli su iz Duala i za Lamperiju. I to je, ja mislim, to. I za Skelu su došli momci postaje mreže, još šta je ostalo. Sitnica, soko moj. Ma ovdje, znaš koliko se vidi, ne znam da li može na kameri, ali ja bukvalno vidim da se penje ceo, brate. Pa ne, za meni ne izgleda tako, majke. Jesi sipo? Čuje se da sipa, brate. A koliko treba da sipa? Sipo litar, brate. Sad kad izađem gori, okupam se. Čuje se voda, Da. čuješ? Ali ne ide, živu silu. Ne ide! Jesi sve sipo? Kaže sve sipo. Strašno, brate. Ne znam, brate, jedino šta možda se uzme da se razmontira to sve lepo i da se stavi vagres. Ja da sam administrator, ja bi tako radio. Ja bi radio, stavio laser i uzmeš metar, brate, i meriš ovdje, meriš tamo. Pa nisi ludi. Šta s onom vaser vagicom, onom voljcim ovo meri, tu, šta on tu vidi? A šta, bije na cev? A vidiš da je posred cevi. A kako neće? A on sad ima sastanak, ja mislim, ne možemo ni da ga zovemo. On cevi neće dizati sigurno. Pa mora. Hoće, zapravo, možda i hoće. Da. Mora da diže cevi, nema tu, mislim... Stvarno mora, jer ti ako on hoće da izađe na ovu visinu, a mora da izađe na ovu visinu zbog prozora. Da. Da diže cevi još gore. Šta ste se u problemu, a? To je problem. Ova cev, vamo kad izmerimo ovo, Dobro? se gađa tačno na cev. Cevi su na Kad stavimo las. na pola cevi. Ček, stani. Cev ti gađa na profil, Da. ne na lamperiju. Ne na lamperiju. Pa da, ne veze, što? Neka je, brate. Neće ti ići profil preko nje, druže, deći. Pa ti ideš, a ovdje se gađa, šta? Ne, niš cijelo Bukvalno na pola ove plave, brate. CD profil. Da. Kako, ne smeta ti, što ti smeta? Pa smeta zato što nemaš onda ko da ga nema. Onda nema ni pojentu da ga stavljamo. Kako, a stavi ga ovdje, druže, pored cevi, druže. Šta da staviš? CD nije problem CD. UD, ovaj što šafiš ovdje. Dobro? Ti kad ga ušafimo, šta će da stoji i kako će da ga ubacim profil od cevi. Pa ne mora, nek ušafi letvu tuda, brate. Znaš, nek ušafi letvu ovom dužinom celom. Ne smeta ništa. Jest. Nismo ni morali ni ovdje CD, mogli smo i ovdje letvu da šinemo, razumiješ? A može, hoće ju skinemo šta? Kapiraš što ti kažem? Kapira. Letvu na letvu staviš CD i odoz opet letvu i to je to. I ista je debljina, možda i bolje letva nego UD, možda je UD uži od letve. Pa jeste, a koga letvu stavio? 3x5. 5. Da su različki broje, ne? Kako si ti to dobro uradio? A, si vidio test. Ko može 80 kg da izdrži moći i ovo. Jeli, brate? Šta je problem?
Bojo, brate. Ajde. Problem je što sam ja mislio da će ovdje s nama biti majstor kome ćemo mi ja pomažemo. A ja tebi ne smijem da odgovaram za ovo jer ja ovo ne radim. Našao sam dečka, odnosno šuraka, da dođe sutra s nama. Da mi za sutra Što će šurak? Evo ja sam tu. konstrukciju. Ajde. Pa gdje si sad? Nego, Ali ne vredi, kaži šta ću, ne mogu. Okej, nego smo izdangubili, do sad ništa nismo uradili. Pa dobro, je li problem? Okej. Dnevnica ide, brole, tako šta ti je? Ti mene za... Ja mislim da je ovo što ti ja kažem odgovorno. Nije. Znači, nije. Te bre, da se lud, daj, opusti se to. Samo opušten. Okej, nismo mi napeti, nego, znaš, nismo mogli da uradimo. Vi ste napeti ko kupaće gaće, ja osjećam, brate. Nismo, ma jok. Vidi, a nema šta, to je okej, sve, šta sad treba da raditi? Pa se s ovim profilima, ja prvi put sad ovo radim. A pusti se, Znaš. vidi, brate, letvu hoćeš da ide ovako, samo te pitam. Hoće ovako da ide letva? Tako, da. Daj profile, ajde, kači. Znaš ti kako sam ja to radio? To ovako radiš, brate, ovako, vidi. Razumiješ? Znam. Ne sečeš ih uopšte, poslije možda ih saviješ, znaš? Šta ti kažem? Sad ideš gore, još koliko ti treba, našteleš i samo je saviješ, brate. Ona ostaje gore, nema veze. Hoćeš ti da poslušaš mene da ja sutra dođem sa ovim majstorom i da odradimo. Čoče, šta ti je, daj mi laser, ja ću raditi. Znači, evo, vidi, visilica mora da udari na laser. Evo ga, to je to. Daj sljedeću. Kači. Drži. Ajde, gurni. Evo je. Upala je. Pa, to je to. A ova je li dobra ovdje visina, je li udara laser? Jeste. To je to. Eto. I sad letvu posle roka je ovako. I lamper je opet kontra. Ništa dalje nije problem. Eto. On nas je zavrzao, brate. Jer skidaj, probaj, krati. Ajde, Ne, pa što, dijete, to je igra, brate, to je normalno, druže. Samo si ti ovo treba nama pokažeš jednu Ništa to ne, tebi je bitno ovdje da ona ne ide dole. To je bitno. Ona u stranu nema deka, ti nju stisneš lamperijom, brate. Ja se čudim što uradiše, ljudi. 3 let. Gdje si nesreća moja? Ja, a smo te kleli juče, preklinjali. Čuo sam, Ne, nisam na storiju, sam bio fin, to sam ispratio. To sam fin, ne. To sam, vidi, to sam bio fin. Sad si rekao. Pogrešili smo, napravit ćemo, nije strašno ono, a da više oduživo, a joj, pa to je... Svašta bilo. Jesam vaser magicu malo zaboravio ovdje, tako? Ona od 40. Ta ne radi posao, da ćemo ti veću. Bacaj. Jesi, nemoj vamo, u magacin. Daćemo ti već, dobit ćeš laser sad, metar i meri. Odmah sam kupio dužu. Uvar je dugačka od 3. Ovo je od 50. Ali ne bi bilo zanimljivo da ide sve idealno, brate. Pa ne može idealno. Pa ja ozbiljno kažem. Znam da sam jučer sve radio, ne bi se družili danas. Pa, između ostalog. A nije on to zbog reklame, znaš. Da dolazi više puta. Jeli, Jokić ima da dobije najviše snimaka. Čovjek zna, marketing je dobar kakav god da je. Svaka reklama je dobra. Zna čovjek, pročito me. A sam talentovan, majko ti. Kaj nije ovo dobro, brat? Ne valja. Ne valja ništa. Izbaci taj ideo. Ma ovo ide na početak, brate. Kaže izbaci, ovo ide na početak. A mi odra dlan. A peče kao, znači u vatru sam gurno ruku. Da, brate, pa ne možeš 5 malih šačića nosi 60 kila. Testiramo, brate, sa 60-70. Treba zaguram unu gore između ovoga da mi... Ovdje je zagurana, vidiš, ovi su polepili, ali ovdje nije ovaj del. Znaš, jer tu ostane hladno posle. Znači, golo napolju, beton, to ti je smrt. Odmah ti unutra vuče blagu, buđ, kondenzaciju, nešto, pogotovo beton. A sad ti odavde ide kontra. A? Sad ti odavde ide kontra. Mnogo sam na podiku.
Dobro je to kondom. Šta je dobro vidio ovdje? Sve sam se. Nemoj me Nema ja ću toga. Aj. Snel. A vi ste šta je? Batice, kad radimo na dnevnicu, ja motam cigare, a kad radimo žutor, ja ne pušim uopšte, ili kupujem. Samo da ne zatvaraš dok ne stavimo bunu ovdje. Dobro, okej. Meni je ideja, sad stavim fasadu, radim tamo dvorište, s one strane sve završavam navodnjavanje, ludila, stavljamo toplotnu pumpu, druže, grijemo se unutra, ulazimo vrata, samo što će ova vrata ulazna biti zatvorena, ulazimo s one strane. Ulazimo lepo u kuću ili ovdje na ova vrata. Ulaziš, radiš kod čovjek, brate, toplo sve. Mislim, većina ljudi radi prvo unutra, ali, brate, ja, što kaže, ja sam tako planirao da radim prvo unutra. Međutim, ima sponzora sad previše, mislim, sve nam je unutra rešeno. Završimo ovaj plafon, završimo nastrešnice i posle možda... Posle ćemo to, pa nisam ni uzeo lamperiju za to, nisam ni ofarbao, nisam ništa, znaš. Sam uzeo 100 kvadrata samo za ovo napolje. Završim fasadu, to mi je prioritet. Pa unutra ćemo... Unutra će biti unutra se mora baš moramo isto praviti konstrukciju i sve, ali bit će oko fan coila, oko cevi, izlaza se mora... Unutra mi radimo 15 plus dana. Imam baš pipavog posla da se gleda, da se odradi, pa magnetići, pa znaš. Ne, ima revizija će biti... Pa to ti kažem, znači to mora se odraditi da to bude saliveno, ali to ima unutra će biti posla... plafon, strašno. Znači ima će 4-5 revizija, druže, koje mora se spakovati s ne vide. Može sve to se uraditi, i plus kanali od fan coila. Sve to jede vrijeme, znaš, mislim treba to vremena. Ne, jasno, ma mora prvo dobro da isplaniramo plafon. To. I to je najbolje, koliko je ovaj meni objasnio, najbolje je koliko je, da nađem veliku tu reviziju, koliko je fan coil, toliko da bude, jest. I onda, bukvalno kad skineš taj deo plafona, skineš, ostane ceo fan coil, možda ga servisiraš, možeš da čistiš. Daj Bože da se sklanja što ređe, ali pa mora... nema šta, mislim, tu vidi, unutra koliko je to visoko, uvijek se mora montirati neka skela, mislim, tu nema priče. Šta god bude, ali druže, šta, imaš one male skele, ovamo ima da se kupi tipa 500-600 evra, na primjer skela, staviš je, brate, u ostavu, mala bude čista uvijek, ništa stavu uneseš, namestiš. Treba skela bre za brisanje prozora, za sve treba skela. Znači, bukvalno. Za unutrašnje strane, ne treba. Imaju ljudi, brate, ovi profi javili mi se, brate, ljudi, sve teleskopima, ne, ništa, brate. Znači, ovo je sve dnevni boravak. Nije sve. Ne. Nije, ovdje je stepenište, brate. Ovdje ide stepenište odavde do ovdje, podest, gore. Ovdje je trpezarija, ovo je dnevna soba, znači samo ovo radimo lamperiju. I pravimo, od lamperije treba se napraviti ovdje usek, pa ovako, pa ovdje zasek. Znaš, bukvalno spustamo plafon ceo sa svih strana. Široki stepenici, koliko beton ovaj ili... Pa tako 110, ja mislim, da su širine. To su lepše. Pa ja mislim 110, a ne mogu mnogo široke jer su lebdeće. Aha. Znaš, ide ovdje ide šapa, i ide flah 2 cm debljine, iz njega izlazi stepenica i to je to. Kakve ćeš navlake, drvene, kamene? Drvene, pa sve, naš smo ekipu, brate, iz Bosne, rade momci samo stepenice, ne rade ništa više. Znači, bukvalno kažeš stepenice, dobiješ gotove sa gelenderima, rasvetom, sve njihovo, ništa ti ne ono, cimaš se, ne znam, bravar, ne znam, ovaj, pa onaj, pa ništa. Oni dođu, vidi, znaš šta rade tipovi? Dođu, donesu ovdje neki merni instrument. I prave tamo. Postave ga na sredinu. Obeleže kotu sredine. I on ti, druže, uvati 1.000.000 tačaka, sve izmeri u 2 minuta. Razumem. I on, druže, to dobije na računaru, radi projekat po tome, ništa on više ne dolazi ovdje, on sam dođe na montažu. Znaš koji posao, brate, znaš kako ljudi rade? Da, sve on izmeri okolo, on ide kući na kompjuter, nacrtati, pošaljeti, jel može ovako, kaš može, uradi, on sam donosi gotova, montira i to je to. To ja volim, da jedan čovjek, jedna ekipa radi jednu, dve stvari i da on bude doktor. Nije jednu, stvari, jednu stvar. Nema dve stvari. A ne radi mi vodu, radi mi... Pa to sam ja imao 1.000.000 puta, kod mene dođe na stovarište, bili su lupam iz 1.000.000 keramika, iz ovih ciglica, čuda, aj prodaj keramiku, prodaj ciglica. Druže, radim kamen. Ne radim to, razumiješ? I ti sad znaš, kad misliš kamen, kažeš Kojić, brate, ima kamen i to je to, razumiješ? A neka mi kaže, majstor, radim sve, ti, druže, ne znaš ništa. Kad sve radiš, znači... Pa vidi, sebi možeš sve da uradiš. Dobro, ali... Ali onda zaboraviš na vreme. Jest.
I onda trči, ko ja sad ovo, trči, kupi alat, fali ti ovo, pa nemaš ono, pa idi ono. To ti je kad ti radiš sve. A ti kad radiš jedno, ti imaš 10 alata i to je to. Am I in